Zdravo dragi moji, evo nas ponovo na mom kanalu. Welcome back to my channel. Kao što jeste, sti kanalimu. Ovoga puta pravit ćemo nešto slatko. Do sad smo pravili uglavnom nešto sve, kako da kažem, slano. A sad ćemo da napravimo jednu veoma interesantnu pitu. Vreme je jabuka i mi ovoga puta pravimo pitu sa jabukama. Za tu pitu sa jabukama nam je potrebno, ajmo kamera, 3 jaja, 3 jabuke, cimet, 1 kašičica do 2, 2 čaše šećera od 2 decilitra, puna čaša kisele vode, pola čaše ulja i puna čaša jogurta. Potom 2 vanilin šekera, vanilja zahariju, koji ćemo da ubacimo u ovo, koje ćemo da miksamo, cimet smo rekli, i kasnije ubaciti jedan prašak za pecivo. I naravno, kada sve to, te jabuke posle ubacimo, vidjet ćete, ubacujemo i našu plazmu, keks mlevenu. Tako, pa da krenemo. Znači, kada smo ovako 3 jaja umutili, vidite, ovako malo gušće, ubacujemo u sve to 2 čaše od 2 decilitra šećera, vidite, odnosno, pa da, 2 čaše šećera, je li tako? Stariji znaju da kad smo bili mali, mi smo jeli onako, naše bake su nam samo žumance onako stavile u jednu čašu, sipali smo 2 do 3 kašike šećera u kristalu, 1 kašikicu i onda mutimo sve dok ne pobele i onda smo se zdravo hranili. To današnja deca, ja mislim da ne bi jela, ne, a ja mislim da je to već izbačeno, da to više niko ne radi. A zašto smo to jeli? Zato što smo bili mršavi, nismo hteli da jedemo, bili smo kao leševi i tako umućeno jaje sa šećerom daje apetit, znači pospešuje da deca jedu, da bolje jedu. A mi nastavljamo dalje. Mutimo šećer i jaja. Kada smo to umutili, ovo ubacujemo 1 ceo prašak za pecivo, 2 vanilin šećera i nastavljamo da mutimo. Vidite kako se to lepo muti i sada, vidite, sada ćemo u to ubaciti plazma keks, znači 100 grama mlevene plazme. I nastavljamo šta? Da mutimo. I u ovu smesu sipamo 2 deci gustog jogurta i nastavimo da mutimo. Potom 2 decilitra kisele vode, lagano mutimo. Pola šolje ulja, lagano. U našu smesu ubacujemo rendane jabuke sa 1 do 2 kašičice cimeta. Ja ću da malo požurim jer niko ne voli da čeka. Rernu smo uključili na 200 stepeni da se zagreva, jer kada, pažljivo slušajte,
jer kada dođe vreme da, i ovo sve sad sjedinim u kašiku, jer kad dođe vreme da pečemo pitu, treba da smanjimo režim na 180 stepeni. Isekli smo dakle 250 grama kora na trake, vidite. I to sad sve ubacujemo unutra, ovako. Ubacujemo unutra ovu našu piticu, gledajte da se što više razdvoje i polako ovako ubacujemo u ovaj fil kore, znači 250 grama iseckanih kora. I evo naše pite, znači osnovu zagladili smo, sipali smo ovdje i sada rerna nam je zagrejana na 200 stepeni, sada ubacujemo pitu, a peče se nekih pola sata, kažem sve zavisi od rerne do rerne, do nekih 40 minuta, bitno da samo ima, dobije boju žita, ništa više. Znači, zlatno žutu boju. Posle, na kraju, ukrasit ćemo je sa još malo cimeta i sa... Koja dečica vole miks dekoracija. Ali do tada ima još da se peče. Idemo na pečenje. I evo je upravo izvađena iz rerne, kao što sam rekao, sipat ćemo ovi candies, da budu ovako malo lepi i da se oni malo istope preko vruće pite. Može ovako malo više. Tako. Candies. I oni će da se istope i da se zalepe za ovo. Pitu ne sečemo odmah. Znači, pitu sečemo kad bude potpuno hladna. Sečemo na kocke, sečemo na romboide, sečemo onako kako želimo. Do sljedećeg susreta, sljedećeg videa, šta ćemo praviti, ili možda nešto pričati, nema pojma, nikad se ne zna. Kalioreksi, prijatno, veliki pozdrav.